Da li vam je neprijatno zbog neželjenih dlačica? Možete pokušati da ih čupate, ali ko ih može videti? Možete koristiti kreme ili vosak za depilaciju, ali to boli i ostavlja tragove. Možete ih obrijati, ali sada imate problem zato što brzo izrastu. Predstavljamo vam novi Visit Titanium. Napravljen je od izuzetno tvrdog i trajnog titanijuma za maksimalnu preciznost. Tako da je gotovo nemoguće da propustite bilo koju dlačicu. A najbolje od svega, nema dlačica nedeljama. Pogledajte, obične pincete skliznu i pokidaju dlačicu, ali tajna Visita je da je hiruški kvalitet titanijuma toliko jak da uklanja duge, guste dlačice, a u isto vreme dovoljno precizan da uklanja i najfinije dlačice kao magijom. Uklanja ih iz korena, tako da je nemoguće da neku propustite i nedeljama možete biti mirni. Pogledajte, uporedit ćemo Visit Titanium sa običnim trimerom i vidite, 6 nedelja kasnije, strana na kojoj smo koristili Visit Titanium je i dalje glatka. Koristila sam Visit Titanium pre 6 nedelja i moja brada je i dalje tako glatka. Koristio sam Visit Titanium na rukama. Prošlo je 5 nedelja i moje ruke su i dalje bez dlačice. Jednom sam koristila Visit Titanium. Dlačice su nestale iz korena i ne moram da brinem nedeljama, a to je pravo olakšanje. Možete koristiti Visit Titanium bilo gde, bilo kada. Brada, nausnice, obrve, vrat, ispod pazuha, prsti, stopala. Na kraju ćete imati glatku bikini zonu bez iritacije. Muškarcima se takođe dopada. Odličan je za osetljiva područja, kao što su grudi i leđa. Dakle, ukoliko ne želite da brinete o neželjenim dlačicama, ostanite uz naše domaćice, Stelu i Jane, koje će vam predstaviti Visit Titanium. Dame, jedna od naših najvećih muka sa kojima se srećemo u životu su neželjene dlačice. Ali šta da se radi? Neželjenih dlačica ima svuda, a posebno na licu. Tako je neprijatno. To je grozno. Iako imam svetlu kosu, ove tamne dlačice na moje bradi i naosnicama izgledaju kao brkovi. Mogu koristiti ove depilacione kreme, ali one imaju neprijatan miris i mogu paliti kožu. One su užasne. I za depilaciju kod kuće je potrebno previše preparata. I mogu ti reći, draga moja, da je to lepljivi nered. I bolno je također. I brijanje definitivno ne dolazi u obzir. Također, ne želite da upotrebite tuđi brijač, a rizikujete i da se posečete. A onda ste osuđeni na oštre i zrasle dlačice. Vi ste onda zavisni od brijača. A uklanjanje pincetom je bolje. Svi znamo za pincete. Problem je u tome što ne vidim baš najbolje i onda mi koja dlačica promakne. Da. I mrzim kada pokidam dlačicu, a ostane trag. Pa nikada više. Zato smo toliko uzbuđeni zbog novog Visit Titaniuma. Tajna je u tome da je napravljen od titanijuma, tako da su diskovi jako tanki i čvrsti i može da ukloni čak i najtanje dlačice, ne kidajući i ne propuštajući ni jednu. Može ukloniti i kratke malje. Najbolje od svega, uklanja dlačice iz korena i nema ih nedeljama. I to je ono što mi se dopada kod ovog aparata. Na kraju možete se osloboditi dlačica zauvek. Koristila sam ga pre 6 nedelja i još uvijek nema dlačica. Najbolje od svega, jednostavno je i praktično i možete ga koristiti bilo gde i bilo kada. To je super brzo. Diskovi Visita otvaranjem i zatvaranjem kao magnet privlače neželjene dlačice u bilo kom pravcu. 50 puta je brži od obične pincete. U stvari, uporedili smo Visit Titanium sa običnim trimerima. I pogledajte, 6 nedelja kasnije, strana na kojoj smo koristili Visit je i dalje glatka. I kao kod mene, moguće je da dlačice nikada više ne izrastu, zato što je napravljen od hiruškog kvalitetnog titanijuma i nema noževa, nežan je i bezbedan za upotrebu čak i na osetljivim delovima. Titanijum je poznat po tome što je biokompatibilan sa vašom kožom i to znači da možete ukloniti dlačice bez iritacija. U stvari, Visit Titanium je efikasniji od bilo koje druge metode. I dlačica nema nedeljama, zamislite, nikada ponovo brijanje i depilacija voskom. U prošlosti, kada sam koristila pincetu da otklonim neželjene dlačice na bradi ili na nausnicama, morala sam dobro da gledam kako bih mogla da pronađem sitne dlačice. Visit Titanium ih zapravo traži za mene i ne moram da brinem o tome. Skida ih tako brzo i jednostavno, a najbolje od svega, dlačica nema nedeljama. Kada ostarite, jako je teško videti dlačice i trebaju vam uveličavajuća ogledala, a sa pincetom to traje tako dugo. Visit Titanium čini sve to mnogo brže i jednostavnijim i ne morate da brinete o traženju dlačica jer ih skida sve redom.
Koristila sam kremu za uklanjanje dlačice između obrva, ali ona stvara osip i opekotine, a čak ni ne otkloni sve dlačice. Od kada koristim Visi Titanium, sve dlačice su nestale, to traje nedeljama. I posle 6 nedelja još nisu izrasle. To je prilično neverovatno. Impresionirana sam njime. Zar to nije neverovatno? Kažem ti, neželjene dlačice u bilo kom uzrastu su neprijatne i mogu biti deprimirajuće. I kako starimo, znam i ja, izgleda kao da se pogoršava. Dlake postaju jače. Odakle dolaze, Jane? Posebno u predelu usana, a ništa ne može uništiti vašu privlačnost kao brkovi. To je tačno. Kada već govorimo o dlačicama na neželjenim mestima, pridružit će nam se prelepa manekenka Kristen, kod koje postoji problem. Daćemo ti Visit Titanium. Sada pogledaj kako je jednostavno. Vidi razliku. U redu. Nestale su. Neverovatno kako je bilo brzo. Tako glatko. Pogledaj. Da. Ovo je najbolji deo. Bićeš bez dlačica nedeljama. Sa Visi Titanium dlačica nema nedeljama. Sređujem ih sve ređe i ređe, jer ih je sve manje i manje. Visit će vam vratiti osjećaj samopouzdanja i bezbrižnosti, znajući da vaša koža izgleda glatko, mekano i atraktivno. Novi poboljšan Visit Titanium je odgovor. Nemate šta da izgubite, osim neželjenih dlačica. Zato pozovite odmah. Mislite da uklanjanje neželjenih dlačica čini da trpite bol svaki put? Razmislite opet. Predstavljamo vam novi Visit Titanium, neverovatan aparat koji ne samo da pronalazi, hvata i uklanja neželjene dlačice, već i sprečava rast nedeljama, garantovano. Vidite ove neverovatne slike pre i posle. 6 nedelja kasnije, koža je još uvek glatka, meka i bez dlačica. Pogledajte, vosak može propustiti kratke dlačice, a laseri ne skidaju retke dlake. Dvojni masažni sistem Visita sa diskovima, koji su napravljeni od titanijuma, koji su istovremeno i tanki i čvrsti, mogu ukloniti čak i najkraće neželjene dlačice iz korena. I bit ćete bez brige nedeljama. Diskovi se otvaraju i zatvaraju na 1000 obrtaja i privlače neželjene dlačice kao magnet u bilo kom pravcu. To je 50 puta brže od obične pincete. U stvari, uporedili smo Visit Titanium sa običnim trimerima. I pogledajte, 6 nedelja kasnije, strana na kojoj smo koristili Visit je i dalje glatka. Tako je lako da to možete učiniti vezanih očiju i stalnom upotrebom oslobodit ćete se dlačica. Ono što je sjajno u vezi Visit Titaniuma je to što sam ga koristila toliko dugo da ga je sada jedva i koristim. Zaista je proredio dlačice po celom mom telu. Tako je brzo i jednostavno. Uklanja dlake i nema ih nedeljama. Visit je prenosiv, bezbedan i nežan. Upotrebite Visit da uklonite neželjene dlačice sa brade, nausnica, stomaka, nogu, bilo gde. Na kraju možete ukloniti dlačice sa osetljivih područja, kao što je ispod pazuha ili u predelu bikini zone. Muškarci ga vole takođe. Zamislite grudi bez dlačica. Uklonite ružne dlačice iz uha, nosa, sa zulufa i obrva u sekundi. U stvari, Visit Titanium je jeftiniji i efikasniji od bilo kog proizvoda za uklanjanje dlaka, a u okviru ove specijalne TV ponude, Visit može biti vaš po promotivnoj ceni koju ćete videti na ekranu. Dolazi u kompletu sa ovom torbicom za putovanja. Ali sačekajte, ukoliko poručite odmah, dobit ćete i ovaj praktični manikir set koji vredi mnogo. On uključuje grickalicu, turpiju, makazice, ogledalo, četkice za šminku i sve to po ceni koju ćete videti na ekranu. Sa Visitom, neželjene dlačice će nestati u sekundi i to će trajati mesecima. Ovo je tajna za dugotrajno uklanjanje dlačica. Poručite svoj Visit još danas.